Бонжур. Добро јутро. Из Париза. Evo Maja i ja jedemo kroasane. I gde se nalazimo, Maki? Mislim da je Pompidou. Znači, nalazimo se ispred, ono što je najvažnije, najvećeg muzeja u Evropi, koji se zove Pompidou i Maja mi je do sada pričala, ona zna više o tome. Sada ću da vam pokažem Pompidou. Ajde, Majo, ti nešto više kaži o Pompidou za čas. Pompidou je izgrađen 1987. godine i tri arhitekta su radili na njemu, jedan Francuz, jedan Italijan i jedan Englez. To je prvi put da su international arhitekte dozvoljeno im da grade u Francuskoj i od 1987. kada je otvoren 180 miliona ljudi aproximately je došlo da poseti muzej. Ja sam već ovde bila, Luna nije. Stvarno je divan i predivna umetnost, imali stvarno baš bogati su što se toga tiče. Ima stvarno jako puno poznatih umetnika, tako da jako se sreća danas i ima posebna izložba koju ja želim da vidim, koja je moj omiljeni umetnik René Magritte. Zato sam i došla u Pariz, u stvari zato sam ja došla u Pariz. Šta sam to što ja da kažem? Da, to je prvi put i ogroman je, stvarno i kada se popnete gore skroz, pokazat ćemo vam, mislim da će Luna to snimiti, kada se popnete skroz gore na vrh Pompidoua zgrade, vidi se cijelo Pariz, stvarno je prelep pogled i to, panorama. I šta još da vam kažem, što se toga tiče. Dobio je naziv. Dobio je naziv po predsjedniku George Pompidou, koji je bio tada predsjednik i koji je nagradio njima to da izgradili sam, bilo je kao competition ono da se nagradi i po njemu je dobio naziv Pompidou. I tu imaju stvarno sve, imaju Picasso, Jackson Pollock, ima Michel, ima René Magritte, imaju već neke radove, ali sada je ogromna, jedna od najljuđih izložba René Magritte, preko 100 radova njegovih, tako da jako se radujem da vidim to. Ali sada se još više radujem što ću da jedan francuski doručak. Yay! Znači, jedemo kroasane i pijemo kafu, noćas je bilo malo sveže, a sada je sunčano, počinje sunce u stvari. Ja ću da ustanem malo da vam pokažem, ovo je jedan kafić, iza nas, iznad glave nam ima ono, svuda naravno ima to za grejanje, ali da nas greje, znači, međutim sunce izlazi. Ima puno golubova, evo vidite, i hoću da vam pokažem, ovo ovde, on nije sada ovo kao da se gradi ili da nešto, scaffolding. Ovo iza je pravi muzej koji su oni tako zamislili i napravili. Evo pogledajte ovde, ovo. Znači, te cevi, takav je ceo ovaj muzej. Evo, to je Pompidou, najveći muzej znači u Evropi. Kao što je Maja rekla, 180 miliona ljudi ga je posetilo do sada, otkad je otvoren. I ićemo unutra, imamo karte i hoće Maja da vidi tu izložbu. U jedan sat ćemo se videti sa Anđelom Nađom i njenim roditeljima, ovde ićemo na ručak, snimat ćemo video i tako dalje, ali za sada, evo tu smo, znači došli iz hotela koji nam je zaista prelep i nešto što sam oduševljena, što sam prvi put u životu videla. Snimit ću vam video. Kako imam internet, ljudi, pa znate šta, pa svuda smo bili, uvek imamo problem sa internetom, ali sada pokazat ću vam, svoj internet nosim u džepu. Neverovatno, kada smo došli sinoć u hotel, kaže za 2 eura možete da imate internet i da nosite u džepu. To moram da vam snimim video, prvi put u životu sam videla u Parizu i tako, znači htjela sam da kupim karticu, nisam kupila, zbog toga što mi ne treba, jednostavno, kaže, vi možete da koristite svoje smart telefone, tako što, evo, dali su mi to, stavila sam u džep, imam, i idem kroz grad i imam internet za 2 eura ceo dan neograničeno. Eto, to sam htjela da vam kažem. Tako da, upozorili su nas da mnogo ima onih koji kradu, da vodimo računa o stvarima. Znači, ovo je kafić gde ja sam izašla samo, gde mi jedemo.
I idemo u muzej i eto, to je plan. Večeras idemo u Saforu, idemo na Eiffelovu kulu noću da snimamo. Javit ćemo se svuda, ali ovo je za danas. Evo, sve vas pozdravljam stvarno koji pozdravljate nas i koji nas gledate i oni koji će gledati u toku dana. Tako da, Pariz je sunčan danas, lep. Mi se osjećamo super. Volimo što smo ovde. Pariz je divan, eto Maja uči francuski. Počeli smo da pričamo francuski. Evo jedna kuca šeta, ima puno golubova ovde. Znači, ovo je Pompidu. Mislim, znate šta, ja razumem da svakog ne interesuje, što kaže Maja, ne interesuje svakog muzej, ali eto, nas interesuje. Mi tako idemo da vidimo. Maju pogotovo interesuje umetnička dela, izložbe. Hvala. Mislim, ja razumem što kaže Maja, se smeje, više interesuje Gastos i Zorica nego muzej, neke ljude. Ali, na kraju krajeva, mi snimamo za svakog po nešto. Tako da, moj prijatelj iz Beograda, Zoran Piskarević, ili kako beše, sad ću da pogrešim, ali Zoran, on mnogo voli Notre Dame i sve znamenitosti Londona, tako da će imati priliku, oni koji žele da vide muzeje, imaće priliku da vide puno lepih stvari iz Pariza. Evo, Maja jede svoje kroasane. Imamo, evo, lepu kafu. Eto to i toliko za sada. Imate po jedan video na oba kanala. Snimile smo, umrle smo od smeha u vozu iz Londona za Pariz. Maja me zasmejavala za one ključeve što sam ja. Ali to stvarno postoji, znate, milion ključeva na mostu. Ne šalim se. Ovde na svakom mostu na Seni postoje ključevi zaključene, ljubavi su ljudi zaključavali. Ali dobro. Eto tako. Pozdravljamo da jedemo pa idemo. Anastasija, pozdrav za tebe i za tvoju mamu. I za Kristinu, i za Bakira. I evo ovako izgleda Pompidu u prizemlju kada se uđe, ogromno je. Ovde se kupaju karte i evo Maja već pitala, ide gore uz izložbu koju ona želi da vidi. Mislim, koliko je ogromno. Ima i dole, nešto nešto. Može. Yes. Yeah. So you must put your backpack. It's forbidden in exhibition. Yeah, before. Yeah. Okay. So you must put it in the back room with your ticket. Okay. Okreni se da te slikam ovde. Na ovde ti dobra slika. Ovo je Notre Dame. Jeste, a? Da.
Ljudi, idem bi još gore. Toliko je lepa izložba, mnogo slika, mnogo prostorija, tako da je ovo, evo jedna prelepa ovde, da ću vam pokažem. Ovo je u Pompidu, znači René Magritte, poznati slikar i njegova slika. Evo idemo u Pompidu, vidim izložbu, René Magritte, na neki visok četvrti sprat, penjamo se, evo vidim u izgledu. Tako da, gužba je velika, da vam kažem. Evo kako ovdje neobično. Još idemo jedan sprat, mislim, znači ove na zadnjem spratu gore. Oh, no, no.